gospodine predsedniče, uvaženi prijatelju, gospodine Aleksandar van der Bellen. Velika mi je čast što ste danas u poseti Srbiji. Smatram to privilegijom za našu zemlju, važnim događajem za našu zemlju, a naravno i poslednja dva navrata kada sam sa vama razgovarao u Austriji, u Beču i u Albahu, imao sam mnogo toga da naučim i siguran sam da ću danas, tokom dana, još mnogo toga moći da naučim i da nešto dobro za svoju zemlju učinim dodatno u budućnosti. Želim da kažem da Austriju doživljavamo kao istinskog i iskrenog prijatelja. Imamo dobre odnose, partnerske odnose. Austrija je jedna od zemalja koja uvek podržava Srbiju na njenom evropskom putu. Mi smo Austriji, predsedniku van der Bellenu, po tom pitanju veoma zahvalni. Austrija je jedna od zemalja za koju mi možemo da kažemo da je u vrhu najznačajnijih investitora u našu zemlju. Ono što je za nas oko 20.000 ljudi austrijske kompanije zapošljavaju u Srbiji. Ono što je za nas od velikog izuzetnog značaja činjenica da u poslednjim anketama 89% austrijskih kompanija koje su ulagale u Srbiju reinvestirale bi u našu zemlju. Hvala im na tom poverenju, ali to znači da smo se pokazali kao dobri, pristojni domaćini, ali da sam siguran da još toga možemo mnogo da uradimo, u to sam takođe uveren. Za nas je veoma važno da uvećavamo trgovinsku razmenu. U 2017. je ona drastično uvećana. U 2018. je takođe povećanje naše trgovinske razmene. U 2018. prvi put ćemo preći 1 milijardu evra trgovinske razmene sa Austrijom. Naš izvoz nije mali, veliki je, ali je i dalje uvoz veći, i dalje imamo trgovinski deficit, ali verujem da sa daljim dolaskom austrijskih kompanija, koje naravno najviše izvoze u Austriju, Nemačku i druge zemlje Evropske unije, da će se i to pitanje rešavati. Posebno sam zahvalan predsedniku van der Bellenu, koji je uvek podržavao podršku i pomoć koju nam i Privredna komora Austrije, gospodin Leiter i mnogi drugi koji su pružali Srbiji na nivou dualnog obrazovanja. To je za nas od izuzetnog značaja i to je jedan od razloga promene stanja i svesti preduzetničkog duha u našoj zemlji, koje doprinosi boljem, bržem i uvećanom ekonomskom rastu. Naravno, mi smo razgovarali i o drugim ključnim političkim pitanjima. Nisam slučajno rekao da sam uvek mnogo toga o toleranciji, trpeljivosti, strpljenju, mnogim drugim vrednostima mogao da naučim od predsednika van der Bellena. Razgovarali smo o odnosima između Beograda i Prištine, ili kako bi to naši gosti rekli, Srbije i Kosova. Za nas je to, naravno, drugačije i po tom pitanju imamo drugačije stavove i pozicije. Ali ono što sam obavestio našeg prijatelja, to je da smo uvek spremni da razgovaramo, da imamo otvoreni dijalog o ključnim pitanjima, ali da je potrebno da dođe do kompromisnog rešenja, a da rešenje ne može da bude takvo da Srbi izgube sve, da nemaju ništa, a da neki drugi dobiju sve. Ako je rešenje, ono mora da bude kompromisno. Za to ćemo se boriti, za to ćemo se zalagati. Da li ćemo u tome uspeti, nije samo na nama. Predsednik van der Bellen je rekao ono što uvek i svuda govori. Oni su srećni, oni su zadovoljni zbog napretka Srbije na polju ekonomskog razvoja. Vide Srbiju kao iskrenog prijatelja. Ima i veliki broj Srba u Austriji. Mi smo računali negde 5. i 6. grad po veličini. Srpski grad po veličini je Beč, tako da je i to važno za naše odnose i imamo mnogo ljudi koji žive u Austriji, u različitim delovima Austrije, koji
i Srbiju i Austriju doživljavaju kao svoju domovinu i oni predstavljaju most između naših dve zemalja. I ono što je predsednik van der Bellen rekao, to je da je jasno da Evropska unija već ima određene probleme unutar teritorija svojih članica i da oni takve probleme ne mogu da uvoze i zato je jedan od uslova, što za nas nije nikakva novost, dakle taj da Srbi i Albanci reše svoje probleme, da Beograd i Priština reše svoje probleme i to je jedan od uslova da Srbija postane članica Evropske unije. Hoćemo li mi u tome uspeti, uprkos volji koju pokazujemo za kompromisnim rešenjem, to ne može niko da garantuje, ali da ćemo pokušati, da ćemo da se borimo za kompromisno rešenje, rekao sam da to svakako hoćemo. Veoma sam zahvalan predsedniku van der Bellenu na svakoj vrsti podrške, na tome što smo danas mogli da otvoreno da razgovaramo i o migrantima i o migrantskom pitanju koje je za Austriju i Evropu od velikog značaja. Rekao sam da će Srbija pomoći po tom pitanju na civilizovan način, pokazujući solidarnost prema migrantima, brinući o njima i njihovim porodicama, ali da će takođe pomagati u zaštiti od Evrope i Austrije i drugih zemalja od nekontrolisanog ulaska migranata na teritoriju starog kontinenta. Još jedan put veliko hvala na poseti. Dobrodošli u Beograd. Imali smo kratko, malo vremena i da razgovaramo o istoriji, o onome kroz šta su Srbi i Austrijanci zajedno prošli. Ja sam rekao, pošto sve nekako se vezuje za 914. mali broj ljudi zna da smo umeli da se ponašamo istorijski odgovorno, setili bismo se pre svega 1908. godine. Ne znam da li znate vi novinari, ali 1908. su bile najveće demonstracije u Beogradu i Srbiji. Bilo je, kažu, oko 6 ili 7 puta više ljudi nego na sledećim najvećim demonstracijama u Beogradu i kada održani. Kada su bukvalno svi ljudi izašli napolje, to je kada je izvršena aneksija Bosne i Hercegovine. I Srbi su tada želeli da uđu u rat sa Austrijom, ali zahvaljujući jednom pismu, pametnom pismu Stojana Novakovića, mi nismo ušli u taj sukob. Na dve stranice, jedno fantastične reči je birao i razumeo kako da govori o budućnosti. Da smo pouke ili izvukli pametne zaključke iz toga 908. drugačije bi bilo 914. Ovako čini mi se da se do danas nismo demografski i nacionalno oporavili od muka koje su nas zadesile u Prvom i u Drugom svetskom ratu. Još jedan put dobrodošli, dragi prijatelju. Želim vam da se ovde u Beogradu i Srbiji osjećate kao kod svoje kuće, baš onako kako se veliki broj Srba, svi mi kako se osjećamo kada dođemo u Beč i Austriju, i nadam se da ćete češće dolaziti u našu zemlju. Hvala još jedan put. Često se čini da Austrija više uvažava stavove Prištine, odnosno da uvažava stavove Prištine više nego stavove Beograda. Da li ste o tome razgovarali sa vašim kolegom van der Bellenom? Hvala najlepše. Austrija i Srbija imaju različito viđenje odnosa između Beograda i Prištine i u stvari drugačije se odnosimo prema, kako oni kažu, nezavisnoj državi Kosovo, koju mi nazivamo takozvanom državom Kosovo, kako god okrenete. I ti stavovi su različiti, različiti su već 10 godina i ništa se u tim razlikama nije promenilo. Ono što mi moramo da razumemo, i to su stvari oko kojih ćemo mi morati da donosimo neke odluke ukoliko budemo imali bilo šta ili o bilo čemu, da budem precizan, da odlučujemo. Odnosno, bude li postojala mogućnost postizanja nekakvog kompromisnog rešenja. A to je da s jedne strane razumemo da je jedan značajan deo sveta, neću da govorim značajniji ili manje značajan, ali jedan značajan deo sveta, priznao nezavisnost Kosova, mi nismo i u tome se razlikujemo. Ipak kada je u pitanju odnos prema Prištini, razume se da smo mi tu na različitim stranama. Nije to neka velika tajna. Ja sam molio predsednika van der Bellena da po drugim pitanjima Austrija, zamolio sam ga, naravno, oni imaju svoje interese,
da bude uzdržanija i da pokuša da sačeka postojanje eventualne mogućnosti za nekakav kompromisni dogovor. Naravno, na Austriji da donosi odluku šta i kako da čini. Ja sam to pre svega molio zbog Interpola. A reći vam i dva razloga. Ako bude doneta odluka o prijemu takozvanog Kosova u Interpol, onda ćemo da se suočimo sa dva problema. Prvi je problem što Albanci više ni o čemu neće da razgovaraju, de facto. Jer će samo da čekaju sledeći korak, a to su vam ostaju OEBS i Ujedinjene nacije. U to je nemoguće ući bez saglasja nekih drugih velikih sila, ali vam govorim kako će, na kakvim krilima će političkim biti. Više neće ni na koji način želiti bilo kakvo kompromisno rešenje, već samo dodatni pritisak na Srbiju. A Srbija neće podleći tim pritiscima i onda ćemo doći u ćorsokak iz kojih nema napred ni Srbima ni Albancima. I druga posledica je ta da ćete odjednom imati na Interpolovim poternicama 5000 Srba, učesnika sukoba iz 99. godine, koji neće moći, ti ljudi niti će znati da li mogu negde da izađu ili ne mogu da izađu iz naše zemlje, to će da stvara tenzije na dnevnom nivou, dodatne sukobe na Balkanu i ne znam kome je to potrebno. Tako da ja nisam razumeo ni one domaće političare koji podržavaju ulazak takozvanog Kosova ili s njihovog ugla ulazak Kosova u Interpol. Ne vidim ni jednu dobru posledicu toga, ali neke druge zemlje prate svoju političku agendu. Oni su priznali nezavisnost Kosova i u skladu sa tim se ponašaju. I mi moramo da razumemo da postoje različiti stavovi, drugačija mišljenja i da u skladu sa tim moramo da iznalazimo najbolja rešenja za svoju zemlju i za svoj narod. Dobar dan. Moje pitanje je za oba predsednika je koju položaj ima nacionalizam u modernoj državi i u modernoj Evropi? Pokušat ću na drugačiji način, razumevajući situaciju u našem regionu, da odgovorim na vaše pitanje. Ja mislim da je patriotizam nešto što se podrazumeva, da nema ničeg lepšeg od ljubavi prema svojoj zemlji i prema svom narodu. Međutim, postoji nešto drugo što me pomalo plaši. O tome sam razgovarao sa mojim prijateljem, austrijskim predsednikom Aleksandarom van der Bellenom. Dakle, ako posmatrate situaciju u našem regionu, većina drugih naroda se nalazi već u trodecenijskom procesu pune i sve snažnije self-viktimizacije, u kojoj su Srbi glavni krivci za sve, što će i tim narodima donositi probleme u rešavanju problema sa sopstvenim građanima, a mi se suočavamo u Srbiji sa jednim drugim problemom. Prvo je jedan taj da sačuvamo i odbranimo sebe od svekolike krivice za sve što se zbivalo na prostoru bivše Jugoslavije i time dodatno podižemo zidove između nas i drugih. I plašim se da kada se tako svi ponašamo, pretpostavljam da ću ja uvek više krivice naći kod nekih drugih, da će oni nešto više krivice naći kod nas. I u svakom slučaju se plašim da to doprinosi daljem razvoju netrpeljivosti, da to nazovem takvim imenom. To u godinama koje su pred nama može da dovede do negativnih posledica i zato je važno da radimo na očuvanju mira i stabilnosti po svaku cenu. Nisam slučajno izgovorio ono što sam rekao o 1908. godini, ne da bih pokazao da nešto znam o istoriji svoga naroda i nešto iz zajedničke istorije srpsko-austrijske, već da bih vam ukazao na primer, jedan neverovatno pozitivan primer o kojem mi ništa ne znamo, o kojem ljudi u Srbiji ništa ne znaju. Gotovo da niko nije ni čuo. Gotovo da niko ne zna da je ceo Beograd vikao puške, puške, puške. Nije postojao drugi poklič tog dana.
Zahvaljujući jednom pametnom čoveku ili nekoliko pametnih ljudi tog dana nismo uzeli puške u ruke i sprečili smo sopstveni nestanak, sopstveno stradanje. Zato i danas apelujem na sve da pokušamo da dobro razumemo kako tragične posledice mogu da nastanu nedovoljnim razumevanjem prilika na Balkanu i zato sam zamolio i predsednika van der Bellena da obrate pažnju na pokušaje za stvaranjem kosovske vojske, takozvane, kakve god hoćete, iz njihovog ugla je kosovske vojske, jer to bi predstavljalo veliki problem za nas, veliki i gotovo nerešiv problem za ceo region. I zato molim sve da vode računa. Molim i naše američke partnere da vode računa o tome. Oni su silni, oni su jaki, oni su veliki, mi smo mali, ali kad vas neko satera ugao, vi znate da u britanskoj doktrini imate termin, sintagmu, rat in a corner. Dakle, kad vas sateraju u ugao, ne daju vam izlaz kao pacov u uglu, sa sve četiri noge se branite. Nemojte da nas dovodite u situaciju da budemo u uglu, da nemamo šta drugo da radimo, sem da se štitimo. Kao Boga vas molim, ne dovodite Srbiju u tu situaciju. I to ću da molim svakoga u svetu, to sam molio i našeg austrijskog prijatelja, predsednika van der Bellena, zato što ne postoji ni jedan međunarodno pravni akt koji dozvoljava formiranje vojske Kosova. Ni jedan. Niti je to rezolucija 1244, niti je to briselski sporazum, niti je to naš dogovor sa NATO-om. Ni jedan verbalni, pisani, nikakav sporazum ne daje i ne pruža mogućnost stvaranja kosovske vojske. Oni kažu pa dozvoljava Ustav Kosova. Pa čekajte, što onda razgovarate sa Srbijom? Ustav Srbije to ne dozvoljava. A mi vam o tome ne govorimo, mi se pozivamo na međunarodno pravne akte. Veoma sam zabrinut zbog tih najava, zbog najava albanskih političara da će pre kraja godine to da urade. Time bi nas i oni, i Amerikanci, i svi drugi koji to podržavaju, doveli u nemoguću poziciju, koju želimo da izbjegnemo po svaku cenu. Posebno u danu kada se hvalimo povećanjem i napretkom Srbije na globalnoj listi konkurencije, u danima kada, zahvalan sam predsedniku van der Bellenu što primećuje značajan srpski ekonomski napredak, mi ovih dana govorimo ovde o povećanju plata i penzije i hoćemo da manji broj medicinskih sestara odlazi u Austriju, da više ostane u Srbiji. Poštovani gospodine predsedniče i dragi prijatelji, zato im povećavamo plate. I umjesto sada pričamo samo o povećanju plata, da pričamo o povećanju penzija, da se hvalimo ekonomskim rezultatima, kao što vidite, mi moramo da govorimo o problemima koje imamo. I poslednje pitanje, Filip Čukanović, Prva televizija i sajt BDV2. Filipe, izvoli. Predsedniče, nadovezao bih se na dve stvari koje ste upravo pomenuli. Pre svega, očuvanje mira i stabilnosti situacije na Kosovu. Vest koja je izazvala dosta pažnje u Srbiji jeste dojučerašnja ambasadorka Sjedinjenih Država u Ujedinjenim nacijama Nikki Haley poslala je pismo generalnom sekretaru u kome smatra, u kome navodi da je misija UNMIK-a završila svoj posao na Kosovu i Metohiji, te da bi trebalo da se povuče. Delite li taj stav? I drugo pitanje, pomenuli ste upravo listu globalne konkurentnosti. Hajde sada objasnite građanima, pošto oni kada to čuju ili pročitaju vest, uglavnom ne znaju šta to tačno znači, odnosno pitaju se, dobro, kakvu ja lično korist imam od toga, kakvu i da li mogu imati korist. Hvala. Zahvaljujem se vama na korektnom pitanju u ovom drugom, iako ste vi govorili o stavovima građana koji su uglavnom oni koji mrze svaku pozitivnu vest i negativno reaguju na svaku pozitivnu vest, ali ću što se odgovoriti i na to i na prvo pitanje. Najpre, što se tiče pisma koje je Nikki Haley uputila generalnom sekretaru Guterešu, mene je Marko Đurić upoznao sa sadržajem tog pisma. Očigledno da Amerikanci hoće da sklone sve ono što Ujedinjene nacije predstavljaju danas na Kosovu i Metohiji, jer za njih je Kosovo nezavisna i suverena država. Hoće da sklone i poslednje tragove rezolucije 1244 i međunarodnog pravnog poretka i da se pokaže
da je njihova odluka bila jedina moguća, pravno valjana i ništa više. Ja ih samo molim da kada takve odluke donose, koje su možda u skladu sa američkim interesima, da razmišljaju o interesima stabilnosti i mira na Zapadnom Balkanu. Samo ih to molim. Zato što bi odlazak UNMIK-a, kao i formiranje kosovske vojske, dovelo Srbiji užasno tešku poziciju. Užasno tešku poziciju u kojoj mi više nemamo ni izbora, ni pravo da bilo šta biramo ili pravo da bilo šta drugo učinimo, sem da štitimo svoju zemlju i svoj narod. Nadam se da nas niko u tu poziciju neće dovesti, da niko neće da ruši međunarodno-pravni poredak da bi pokazao da može da uradi sve što hoće u svetu. Što se tiče drugog pitanja, mislim da govorimo o veoma važnim stvarima. Očigledno da ćemo mnogo toga morati da radimo u inovativnim tehnologijama, ako ste videli. Tu su nam slabiji rezultati od prosečnih, ali u mnogim drugim oblastima su rezultati veoma dobri. I želim da izrazim uverenost da ćemo i dalje napredovati na toj listi. Najbolji smo sad na Balkanu od zemalja bivše Jugoslavije, samo je Slovenija ispred. Mi smo sad po prvi put ispred Hrvata. Nije mi važno da smo mi, ne znam tačno na koje mesto, ali znam da smo ispred Hrvata i značajno ispred ovih drugih sa Zapadnog Balkana. Nije to bilo lako postići, mnogo teških reformi je bilo potrebno da se izvedu, a ljudi će videti kroz dolazak većeg broja investitora, kroz činjenicu da danas imamo 20.000 ljudi koji radi u austrijskim kompanijama, ako oni vide da ste dobri u globalnom indeksu kompetitivnosti, oni će dolaziti u većem broju, u većem obimu u našu zemlju, zapošljavaće naše ljude, bit će nam veći bruto domaći proizvod, moći ćemo da gradimo više puteva, bolnica, moći ćemo da imamo više životni standard. I zahvaljujući svemu onome što smo pričali u prethodnim godinama, kako i koliko smo napredovali, mi danas razgovaramo o povećanju penzije i plata. Pričamo o povećanju plata koje će ići, ne znam, od 7 do 12%, u zavisnosti od toga koje grupi pripadate u javnom sektoru. Minimalne plate su uvećane za 8,6%. Dakle, govorimo o velikim brojevima. Naravno, mi smo siromašna zemlja, pa ti, čak i kada uvećate male brojeve, to je i dalje malo, nedovoljno, ali to su stope koje su nezamislive. Stope uvećanja su nezamislive za razvijene evropske zemlje. Naravno da mi kaskamo za njima, naravno da mnogo zaostajemo, ali ćemo ubrzano pristizati ukoliko ovakve rezultate budemo ostvarivali. I za to radite, za to živite, za te fabrike. Ja smem da kažem da onak što smo polagali da će da pravi R&D centar ili ne smem. Ne smem još. Prvo je klimao glavom ovako, onda kad je shvatio šta će da kažem, onda je odmaknuo. Dakle, sve više kompanija koje dolazi, neki od najmoćnijih sad prave svoje istraživačke centre, svoje razvojne centre. I to je, oni zapošljavaju najbolje naše inženjere, visoko stručne kadrove koji neće ići po svim drugim evropskim zemljama. A takođe ćemo zapošljavati i radnu snagu na koju nismo obraćali pažnju. Mi na zanatlije nismo obraćali pažnju. Mi tek sada kroz dualno obrazovanje koje zajedno sa Austrijom radimo, Švajcarskom i Nemačkom, počinjemo da vraćamo u život i tesare i za varioce i bravare i mnoge druge koji su nam i tekako potrebni u budućnosti. Nama na autoputevima fali varioce i tesara koliko hoćete. Dolaze nam Albanci iz Makedonije da rade. Zato što mi nemamo dovoljno naših ljudi. Otišli su svuda po svetu. I zato što nismo dovoljno poštovali zanatlije. Zato što smo pokazivali prezir, misleći da samo ko je menadžer treba da bude uspešan. Austrijanci, Švajcarci, Nemci takve greške nisu pravili. Sad plaćate cenu, ali zato stvari idu polako na bolje, ali svakako idu na bolje. I hvala i našim austrijskim prijateljima što nam pomažu u tome i hvala im što to primećuju. Srbija svakako, ako postane član Evropske unije, neće biti najsiromašnija zemlja Evropske unije. A gledat ćemo da ne bude velika razlika između nas i mnogih drugih. To da budemo baš blizu Austrije, Nemačke, Holandije i Danske, to nije realno, ali da neke druge zemlje sa juga i istoka Evrope pristignemo, ne prestignemo, ali pristignemo, to sam uveren da sasvim sigurno možemo. Hvala vama. Hvala predsjedniče, hvala predsjedniku van der Bellenu. Ovim je današnje obraćanje završeno. Hvala vam.